I mi smo pratili te trendove koji su nažalost izazvani pojavom COVID-19 i pandemije koje je on izazvao. Radili smo onako kako radi ceo svet, je unapredio sve ono što sve te sisteme za rad preko IT tehnologije i ostalih stvari. Mi smo to isto tako radili, imali smo puno webinara, imali smo naučnu konferenciju, IT konferenciju koja je održana na isti takav način. Informišemo svoje članice putem mailova i radimo sve ono što rade takve slične komore u svetu. Trudili smo se da pratimo, tako da smo u aprilu mesecu, pa zaključno tamo sa avgustom, organizovali jednu akciju okružnu Deniraj i COVID saniraj. Pozvali smo sve naše članice i šire da pomognu onima kojima to treba u tom trenutku kada je najviše trebalo, kada je to sve počelo, kada nije bilo sredstava za sprečavanje infekcije. Dosta dobro je, na našem sajtu se nalazi rezultati te akcije, to je dosta dobro uspelo. I tako, radili smo po planu i programu. Ove godine smo počeli sa nekoliko webinara koje smo organizovali, tako da sve ono u isto vreme što radi i Komora Srbije, mi imajući ugovor s njima, to isto radimo i za naše članice koje su isto vreme članice Komore Srbije. Tako da sve ono što regionalna kancelarija Nišavskog, Pirotskog i Timočkog okruga radi ovde na terenu, to radimo mi za njih, oni isto imaju svoje aktivnosti, ali u svakom slučaju dosta toga smo uradili. Kada je plan za ovu godinu u pitanju, pretpostavljam da će se edukacije, obuke privrednika, udruživanje sa onima koji dobro rade, a nisu trenutno članovi vaši, nastaviti i ove godine, ali tako? Uglavnom, svi oni koji dobro rade su naši članovi, tako da mi imamo sada oko 250 članica, svi oni koji su najjače kompanije Pirota su s nama, dosta nam je važno i to da imamo podršku i lokalnih samouprava i grada Pirota i to je nešto što daje snagu ovoj komori. Evo, jednostavno, tu su svi oni koji su članice, nalaze se u jednoj svojoj kući. Mi radimo i za one koji nisu članice. Ukoliko se neko javi i nešto ima neku potrebu, da mi to i radimo, posredujemo i trudimo se da posredujemo, da budemo dom privrednika, da posredujemo između upravne i zakonodavne vlasti, da poslujemo, da na neki način podržavamo sve one koji to od nas traže sa njihovim svim idejama koje imaju, jer osnovni moto u svakom slučaju da svi zajedno smo jači nego svako pojedina osoba. To je ono što je i misija naše komore, to i radimo.